I dobrodošli u vlog. Vlogmas iz Brčkog. Ja mislim da je ovo vlog broj 12, ako se ne varam. Mi smo krenuli za Brčko. Evo ga i Vuk, jedva smo ga probudili. Vuče, svi su napisali kako si lepo vaspitano dete. Hvala. 6 sati ujutru, mrak je napolje, mrakčina žešća. Što uvijek od nas nešto nema svetla. Pa rekao, eto samo da vam se javim. Krećemo tamo da bi bili do 8:30, 9:00 najkasnije. Zato što idemo s našim prijateljima na neku pijacu, neko selo Čelić, pored Brčkog. To je kao neki buvljak koji se retko, ajde da kažem, organizuje. U stvari nije retko, ali uglavnom dolo se super neku robu iz Nemačke, novu, imaju polovne. Pa idemo malo da blejmo po buvljaku, a u apartman svakako možemo tek oko 2 da uđemo. Tako da idemo da smislimo da što duže i što bolje iskoristimo ovaj dan. I evo da vam se javim, stigli smo u Bosnu, stigli smo tačnije pred Brčko, na nekoj raskrsnici smo, za to selo Čelić, i čekamo sad ove naše prijatelje da dođu, pa idemo zajedno tamo, da se ne bi tamo one guže nalazili. Sad je tačno 8:30, znači bukvalno smo za 2 sata stigli, 6:30 da kažem da smo izašli iz Beograda, tako da. Eto ga, oko 2 možemo da odradimo check-in i da uđemo u apartman. Inače ja snimam, a ispred nas stoje policijska kola. Vratno se pitaju što smo stali za njih, ali nema veze. I evo nas, stigli smo. Ena za vlog. Hello! Hello! Momci su tu. Ivan dan! Dan je ubitačan, znači pada neka sitna, sitna kišica. Svugde je blato, mokro, ja sam stavila kapuljaču. I ajde. Ej, ponovila si se, ja. Ajde, ti patite se. Sad ulazimo na pijac, na buvljak, pa možda vam nešto snimam ako bude zanimljivo. A u svakom slučaju vam se javljam posle. Bili smo na buvljaku, nismo ništa kupili. U stvari lažem, kupili smo suvo meso i sudžuk i neki sir. Sam uzela njihov ovde specijalitet, to ću vam pokazati. A sad smo došli u centar ovog Čelića, kako se već zove mesto, selo, mesto, malo veće selo, manje mesto, kako god. Stare bosanske kuće, možete vidjeti. Izvinite što sam zadihana, idemo uzbrdo malo. I sad idemo da doručkujemo. Ima 9 sati i mi smo gladni. Pa da vidimo gde nas vode Anes i Ena. I evo nas, približili smo se. Mi idemo ovde preko puta u kafanu, odnosno gostionu Aščiluk. Ako sam dobro izgovorila. Mislim, dobro akcentirala. Evo. Tu idemo. Ćaske, ćufte, pirjan, krzatma, sitni ćevap, sogan, dolma, pojma nemam. Nešto ću da izjedem. A šta, vidjet ćemo. Ajde, upali. Najmo. Napred naši. Izvolite. Ovo lepo je ovdje. Ovo miriši lepo na hranu. Bar miriši lepo, ovo lepo je. Baš je lepo. Toplo je. Dobar dan. Što ne ovde? Ovde je svetlije malo. Ajde ovde malo svetlije. Baš je lepo. Mi ćemo za ovde, ne smrzimo. Moramo odmah da operimo ruke. Eto. Prava. Pravi ugođaj. Kako drugčije, evo, Jenina kafica, najslađa, ali bez šećera, naravno. E, a gde je rahatluk, gde je rahatluk? Nema rahatluk, nema. Evo, tuzlansko, da, da. Tuzlansko. Znači, danas uopšte ne moram nigde. Hoću se opusti majke. U nas nema. Oni imaju dobro i ima na jama. Gde, ovdje? Džaba. Ne voliš? Ovo je stalo. Znaš šta ja kuvam? Ja. Brokoli.
I stigla klopa. Vidite kako krčka još uvijek u ovoj zemljanoj posudi. Ovo je bamija. Nikad nisam ovo jela. Možda vama poznatije kao povrće bamija. Tako da i ćevapić će sad da nam stignu. Kažu da su ovdje odlični, pa ćemo da probamo njih. Bog te, ovo još uvijek vri u ovome. Vidi kako vri. Da, da, da. O, stigla. Petica. Desetka. Petica. I evo nas, stigli smo ispred Fisa. Pošto mi tek u dva možemo da uđemo u apartman. Sad je 11. Imamo 3 sata fore. Vuku se jako spava. Vuk neće ni da se javi koliko mu se spava. I meni se spava, iskreno. Sad smo jeli. Tako da ulazimo u Fis, pa ću vam malo snimiti ako bude dozvoljeno i ako bude mogla. Ima tu svega i garderobe i stvari za kuću i hrane. Bukvalno ogroman market. I evo nas, ušli smo. Baš imaju lepu dekoraciju. Baš je slatko. Ovo je ovaj deo za kuću. Aha, gdje smo mi? Eno toalet, ko te uveće gotovo? Gotovo. Ajmo vam. Ovo je bukvalno ogromno. Čekaj, ne tu. Ne tu. Aj malo da vam snimim, ovdje zaista ima prelepih stvari. Ovo je sve turska garderoba uglavnom. I kvalitetna je, mi smo ovdje već kupovali. Znate vi kako ovo mekano, ovo je bukvalno kašmir. Čekaj, vidim koliko košta. Na primjer, ovo je 25 maraka. To je nešto oko 1100 dinara, otprilike. Prelepa haljina. Evo imaju u ovoj boji, bež. Samo su za džabe stvari. Samo treba potrefiti da nađete veličinu. Pošto vidim ima malih dosta. Još to je mekano, ovo kad bi našlo veće. Ovo je veće majice. Baš je mek. Samo ne bi crno, stalno nešto crno uzimam. Evo, pogledajte koliko je ovo veliko. Samo ću da ovdje da vam snimim. U nedogled. Znači, tamo skroz na kraju je hrana. A ovo je sve... Tamo je obuća. Tamo. Ogroman, ogroman tržni centar. Mislim, nije klasičan tržni centar, više je prodavnica. Ovo je jedna jedina prodavnica. Ovo su kao teddy. Ima u svim bojama. Kao kaputići. Prelepi su. Baš ima lepih modela i boja. Nije klasičan kao teddy, ali evo ovi su više kao klasičan teddy. I sad ću reći pošto su. 90 maraka. To mu dođe, samo moment. 2, 4, 6, 8. Pa oko 4000 dinara. Prilike. Žene moje ovdje upravo baš carstvo za žene. Ovo je sad neke krpe, jastučnice. Ima i posteljina lepih, zaista svega, vunice. Tamo iz ovog zida je nameštaj, ono, bukvalno kao jisk. Tako da, hajde da vidimo ovdje šta ima od ovih novogodišnjih krpa. E, ove krpe su savršene, možda ću uzeti. Baš mi fali malo novih. Zato i ne mogu da vam snimam, zašto hoću da gledam, da razgledam. Poslije ću vam ja lako snimiti šta sam kupila. Baš ima dobrih stvari. Ovakve krpe ne volim. Ovako glatke. Volim ove s rupicama, ove baš kao kockicama. Stigli smo u centar Brčkog. Eno, tamo je centar. Ovdje je hotel, pozorište. Mi smo u Jelenke Vočkić, to je sam centar. U ovoj građevini. A naš apartman je tamo gore, gdje vidite onu kupolu. Tako da... Pune su nam ruke kesa što nosimo gore, a još
triput toliko je u kolima što nosim u kući. Tako da... I evo, stigli smo u apartman. Ovo je deo sa trpezarijskim stolom. Međutim, mi smo sad tu nagurali naše kese, pa malo... Inače, mnogo je lepo i toplo unutra. Ovo je dnevni boravak. Naravno, opet naše kese, jakne. Ali pogledajte kako je prelepo. Baš nas je dočekao mir, tišina, prelepota. I evo da vam pokažem, ovde je spavaća soba. Ovde ćemo da uživamo večeras. Imamo čak i krevetac, mada nam ne treba. I evo ga, ogroman krevet. Baš je velik. Imamo i pogled lep na centar. Tako da, to bi bilo to. I ajde da vam pokažem, ovde je kuhinja. Imamo aparat za kafu. Osnovne stvari, znači sudovi. Evo ovako kako izgleda kupola, baš je lepo, toster, ovo je ketler, rerna, špored, sve imamo i naravno ovdje za kaficu i Dolce Gusto, ovo smo prošli put. I evo ovdje je frižider i ovdje je ova ocena sa Bookinga, inače mnogo su dobri. I ovdje je lepa terasa sa stolicama, mada sad pada kiša pa nije nešto reprezentativno da vam pokazujem, ali eto, čisto da vidite. Samo da ja zatvorim. I ovde je kupatilo, prelepo, mnogo je toplo kupatilo. Večeras ću da perem kosu jer ovde ima i fen, a tu mi je ogledalo pri ruci. Onako, super je, sweet, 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 mnogo je čisto i jako lepo aranžirano. Ovde je uvek puno ovih gelova za tuširanje, malih u mini varijanti, sapunčića. Tako da uvek imam, mada ja ponesem. I evo ovde je prozor za napolje i pogled u sam centar Brčkog. Preko puta je CM, tu ću posle da imam puder, ali ima. Ali dobro. Eto da vidite. Ništa. Mi ćemo sad da se opuštamo uz Heineken. Da, brale, uz Heineken. I stiže nam roštilj popodne. A što će meso suvo? A meso suvo sam kupila, super. To ću pokazati posle. E, žene, dobar dan. Smestili smo se u apartman. Pada kiša i dalje. Ružno je baš vreme, sivo, tmurno. Jednom reči, odvratno. Idem sad do njihovog CM-a, to je nešto kao naš DM ili Lili, da pogledam da vidim šta imaju. Pa možda odem i do DM-a njihovog, tu je u samom centri, da vidim šta ima, pošto sutra je nedelja, ne znam i dokle rade, kako rade, zeleno je, ja se snimam, ljudi me gledaju, ali sad će nema mnogo ljudi. Tako da, hajde, ako budem uspela nešto snimim tamo, snimam vam.
E, ovde vas vodim, bila sam u CM-u, ništa nisam kupila, neki kesten gel za vene i to, tu sam uzela zbog muža i mene nešto noga boli, pa malo da se namažemo. A ovaj, evo ovde se ulazi u centar, koliko se ja žrtvujem zbog vas, malo da vas provedem, a kiša pada li pada. E da, ovde mi je Ana rekla da prave klizalište, a već je napravljeno, izgleda. Vidim da već ima klinaca. Nije veliko, ali eto, dovoljno da se deca zabave. Ja sam jednom probala i rekla sam više nikad. Flašica od Coca-Cola, kućica, baš je lepo, neobično. Ovo je neki kafić, pretpostavljam da su oni to napravili. I evo idemo ovdje sad do DM-a, ako nisam nešto promašila, a mislim da nisam, bila sam već ovdje. Kao što vidite, kiša pada, ali pada, evo ovo je njihova. Jako lepa, mi to zovemo opština ili gradska kuća, prelepa građevina, kao što vidite, sam ja promašila nešto, ovdje je bio negdje DM, čini mi se, čekaj, ili sam ga ja promašila, bit će veselo ako sam ga ja promašila, ali dobro, e ne, tamo je, sad sam se setila, mora još ovamo da se ide. Sveće još opstaje. Ajde, prođemo pred ovog lijepog spomenika. Da vidimo. Evo vidite kako je gradska kuća lepa. Onako narandžasta sa žućkastim. Baš je cool, što bi se reklo. E pa nije ovdje, čekaj. Nema je zajedno, naći ću ga malo da vas prošetam. Kakve veze ima što ja kisnem. Nije bitno, tamo ima super butika u onoj uličici, tamo smo uzimali ovaj neke dukseve vuku kad smo bili prošli put. Je moguće da im se DM zatvorio, znam da je bilo nešto na uglu, evo i dekoracija. Jel sam ja promašila nešto, ali nema veze. Nije mi ni bitno baš da odem u DM, eto izaš sam malo se prošetam, iskreno, toliko mi se spavalo. Ena i Anes treba da dođu za jedno sat vremena, da donesu meso, hteli smo roštilj da pečemo, međutim pada kiša, nema šanse gde da pečemo. Tako da ćemo vidjeti nešto u tiganju, da spremimo neku večericu i da lepo sedimo uz pivce, da se zezamo. Tako da, vidimo, ja sam odno prošla pored DM-a, ali ona DM. Nemam pojma, nije ni bitno, možda su ga i zatvorili, šalim se, nisu sigurno. Ovo ime Kanda Jelka, samo još nije ukrašena, tek su stavili sijalice. Možda i neće ništa drugo staviti, možda samo sijalice. Šta fali sijalicama? Molit ću lepo. Tako da, eto, to vam je centar. Ako nađem DM, ja ću da vam snimim svakako. A sada prođemo kroz ovu kućicu od flašica. Ok, nastavljamo šetnju, ali u drugom pravcu. Vraćamo se istim putem, pored klizališta. Ja sam bila u pravu, DM jeste tamo negde, međutim, tamo se zatvorio i sad su ga otvorili u Bingu.
Ja sreća, znam gde je bingo, tako da ćemo sad tamo da idemo. Idem da mi ne lupe copyright. Evo me sada u toj glavnoj ulici. Ovde ima tamo skroz, znači dosta prodavnice, no vidite i gradsku kuću, tamo sam sad bila. CM, raznih butika. Još to je lepo ovaj plavi. I tu sad ne vidite, boja prelepa. Tražim menjačnicu, ali vjerojatno ima i tamo preko puta negde. Tako da ću ovamo da pređem. E da, ovde desno, ne ovde, nego tamo gdje onaj auto sad izašao, ima jedna pekara, ljudi moji, takve mantije imaju sa mesom i sa sirom. Sa mesom, pardon, ali prelivene jogurtom, kiselim mlekom, šta god da je. To je toliko dobro. Ja ću sutra, bukvalno, čim ustanem da idem to da kupim za doručak. To mi je, znači, ono, bez toga ne idem na put kući. Evo nas tu. Samo ja ne znam gde ima menjačnicu. Nikako da vidim menjačnicu. Evo tamo, preko teka što piše. Tu. Ono žuta slova. Tu vam je ta ekstra vagantna pekara. Gledam da li ima negde menjačnicu. Pređem preko. Evo tu je taj bingo. Evo, to je sve to, to je tržni centar. E pa ljudi moji, vi možete ovako do sutra, a ja moram da pređem. Sa ovom mojom torbom, na mom šlogiranom laktu. E, sad ću ja. Ulaz u tržni centar, dobro. Obično ulaz tržnog centra ima i menjačnicu. Pa ćemo da vidimo. Evo je. Ima. Ajde sad neću da snimam tu. Snimit ću vam malo unutra u DM-u, ako opet budem mogla. Pogledajte šta ovdje ima u DM-u. Uzela sam ovaj jedan. I ne znam koji još. Mislim da ovaj nisam videla kod nas. Doduše nisam, kažem, ni bila. Možda ima i ovaj kod nas. I ovo je lepo, tako da ću uzeti i ovaj. Ima svašta lepo, ali malo je gužva bila tamo, pa nisam htjela ništa da snimam. Ali ima zanimljivih stvarčica, onako. Uglavnom je sve isto kao kod nas, eventualno neka njihova prirodna kozmetika, ali dobro. Uzela sam ovdje još neke gelove što nisam vidjela kod nas, tako da pokazat ću vam. I evo, izašla sam iz ovog tržnog centra, tu je DM. Idem sad u apartman, boga mi me noge bole, sad ću lepo da ja izmasiram s onim gelom što sam kupila. Baš me neki grč uhvatio već, evo, dan i po, nikako ne popušta u levom listu. Evo kesice iz DM-a, to ću vam sve pokazati, vjerovatno kad dođem kući, snimit ću vam neki haul šta sam kupila u Bosni, ima tu i hrane i svega, tako da, eto, snimit ću vam. Da vidite, i garderobe smo nešto uzeli, pa eto, snimim vam da imate šta da gledate. A mislim ovu demu što sam uzela da nema kod nas, ali ne držite me za reč jer stvarno nisam jedno par nedelja bila u našem demu, tako da možda i ima, ali vidjet ćete već kad vam budem pokazala. I dalje pada kiša, ona sitna, dosadna. Evo ja sam tu bukvalno preko puta mene je zgrada, tako da idem sada da mi ne pokisne telefon skroz. I evo vesela atmosfera, živeli chicken, cheese, chicken, ja sam u chickenu. Nismo, tek smo počeli da pijemo. Ovo je stvarno početi. Samo se veselo. Evo Mija, gospodin za stolom i gospodin kuvar. Gospodin kuvar, šta kuvate danas, molim vas? Imamo mesa,
Juneći ćevapčići, pravi bosanski. Ona neko i nahranjati. A ima i loja. Ono. Nem da se volja. Mora se zagreti to, pa si upalio, nisi vokte. Jesu. Pa nisi, mora da svetli. Zar ovaj ne sija? A, evo ga, evo ga. Majstore, kako ide? Sad ću ja vas da naučim. Ćevapi znate šta su. Ali ovo ovde pokazuje ovo tu, samo to. Ovo je kronflajs. Kronflajs. Ovo je rozbrat. Rozbratna. Pomeri ovo da ti ovako. To je junetina i to je specijalitet. Na roštilju je mnogo bolje, ali mi nemamo roštilj. Pečemo na tiganju, ali nema veze. Neće to umanjiti našu gladu. I... Jesam, u sobi je, puni se moj. Društvo, šta vi radite? Odmaramo. Aha, to radite. A. Evo, Mija. Slavi, što nisam mjesec dana pio pivo. Pa ćemo sad da mu ga damo. Ajde, živeli. Čekaj da otvoriš. Evo i živeli, evo ga. Bolje jedno vruće. Šta je to, neko energetsko piće? Da, nećemo. Samo ti to treba. Nema spavanja. Mi inače večeras slavimo Novu godinu. Da, ajde, živeli sad. Doneli smo odluku da je večeras Nova godina. Da, krizni štab jeste. Večeras što proslavite, proslavili ste. Molim lepo. 31. u 10 liježemo. Ignorišemo sve. Eno tamo gospodin i u kancelariji. Ena, hoćeš ti da mi otvoriš, ne mogu od noktiju. Molim te. Ne znam da li ja mogu. Ohladilo se. Možeš. Bravo. Nisam noktom uopšte, nego nekako, da znam. E, dobro, da znam. Da se prevrne. Ne mogu ja ni na stranu nekako. Kolonio, mladosti naša. Disko kad se izlazilo. Kako treperi slika, ovako. I evo, imaće nešto gotovo. Ćevapi su vrh. Jezda su iz tiganja, ali su super. Šta je moj muž dobio za večeru? Ja sam dobio našu prijateljicu. Domaći sir, crni luk, kronflajš, krompirići, lele, šampinjoni. Ja sam zadovoljan, zaista. Dobro, ja sam stari čovjek. Inače nosi moje naočare. Zaboravio moje. Nema veze. Ja, stvarno lepo uređeno. Da. Ima nas još ovde. Žurka je u toku. To je novogodišnji parti. Ovo je naš novogodišnji parti, pošto smo mi iz drugih država, pa moramo ovako da se družimo i da širimo bratstvo i jedinstvo. Tako, Anese? Dok nam nisu zatvorili granice. Da. Tu su i pljeskavice, inače, pomeri. Ok. Ovo što je pustilo, to je sve loj i to toliko lepo miriše. Oh, predivno. Predivnoća. Idemo, deca, jeste gladni? E, ja idem za enom, kao pače, ono. Hranom, ne za enom. E, što sam kupila sir danas, lele. I dobro jutro. Probudili smo se sa ovim prizorom. Veje sneg, verovatno padaju u Beogradu. Nije baš super zbog vožnje, ali preživet ćemo. Tako da, sad ćemo još malo da krenemo. Naš auto je onaj tamo, jedan jedini što vidite dole na parkingu. Katastrofa, znači... Nigde ništa. Ovo je Brčko, inače tih i miran grad. Ali dobro, danas je i nedelja. Boga mi je lepo napadao. Inače, sinoć sam prala kosu. Odmah mi se sva ufrčkala. Sad ću da se malo dovedem u red, da očešljam. Pa da se spremimo, da krenemo kući.
pogledajte vi kako veje sneg i prati nas iz Brčkog. Bukvalno jedva smo stigli. I konačno smo stigli kući. Kod nas je na čistoj igri. Kod nas je kao na Zlatiboru. U Brčkom. U Brčkom. Evo. Situacija, mi smo auto parkirali jedno 500 metara od zgrade. Kod Maksija tamo. Jer ovde ne može ni da se priđe. Evo, situacija. Pa da. A? Evo, sve nosimo peške. Bukvalno iz kola. Užas. Ne idemo da. Ne idemo. Evo, ovde ćemo da ostanemo. E, nećemo. Evo ćemo. Nećemo, idemo kući. Ajde. I evo da vam se javim. Stigli smo konačno u stan. Doteglili smo se nekako. Kao pingvini smo išli, bukvalno. Auto sam ostavila, kaže, malo dalje od stana, ali nema veze. Nadam se da će bak ulicu očistiti. Pa ako mi nešto je hitno za po gradu, verujem da će grad biti očišćen. Ova naša ulica se zaista skoro nikad ni ne čisti. I ovde verujem da ako bude ovako nastavio da pada sneg u narednih možda nedelju dana, neću moći ni da se poprem do zgrade, tako da za sad je tamo. Mi smo došli kući i hajde da vam pokažem šta smo to kupili, nešto možda od hrane. Snimit ću poseban video šta sam kupila od kozmetike i tako tih stvarčica možda za kuću u nekom drugom videu, a sad ću vam samo hranu pokazati. Dakle, uvek kad smo u Bosni, pa i u Hrvatskoj, ima ovaj sok, odličan je, mislim da je Bosna i proizvodi. Ovo je divan sok od pomoranđe, meni mnogo lepše od Fante i mužu i Vuku, baš je lep. Pipi se zove od pomoranđe, tako da neka varijacija Fante, ali je mnogo, mnogo lep. Zatim smo uzeli ove neke fruktalove sokove, mislim da nisam videla kod nas, možda i ima, ali svakako smo kupili, stavili u gepek, pa treba će nam sad kući i dosta su povoljni tamo. Ovo sam uzela isto u onom Fisu što ste videli. Ovo je Frankova kafa turska, najfinije mlevena, neka krema. To je neka nova, ja sam u crvenu pila kafu njihovu i odlična je. I ovo je pakovanje od čini mi se pola kilograma. Zatim smo uzeli, dobro, ovu čokoladu smo uzeli zato što jelo nam se nešto slatko, ali nismo ipak pojeli tamo u apartmanu, tako da smo je poneli kući. Ove Ferrero Rocher tamo su toliko jeftine, mislim jeftine, nisu kao kod nas. Ja mislim da bi ovo pakovanje kod nas bilo sigurno oko 700-800 dinara, lupam. Tamo je bilo možda 400 dinara, tako nešto. Tako da, evo koliko ima, samo da vidim koliko grama ovde ima, 200 grama. Tako da smo uzeli to. Uzeli smo i ove Raffaello kuglice. Njih volimo ja i Vuk jako isto. I samo vidim koliko ovde ima. 230 grama i ovo je bilo tipa oko, ne znam, 400-500 dinara, mislim, ali puna je onako. Kod nas je komad u Maksiju, jedan ovaj, čini mi se, ne, od ona tri komada je 120 dinara ili tako nešto. Ne mogu se da setim, ali znam kad sam računala, ispalo mi je mnogo povoljnije. Ove bombone uvek Vuk i Nenad vole da kupe tamo. Sećate se ovih šumi bombona sa jabukom, onako ispuštaju nešto šumeće kad se zagrizu. Pa smo uzeli 4 pakovanja. Ja nisam ovo videla kod nas, ako ima ispravite me. Onda ovu kafu sam dobila od naših prijatelja tamo, pošto Anes radi u pržionici. I ovu kafu prave za slovenačko tržište, tako da mi je dao 200 grama nje. I dao mi je, ovu sam već probala, isto njihovo, iz njihove pržionice, turska kafa, mnogo je lepa, pola kilograma, tako da sam sad sa kafom obezbeđena. I imamo ove troli marshmallow, ovo sam ja meni uzela, tako možda se zasladim. Ovo pivo nam je ostalo iz apartmana, nismo sve popili, pa smo poneli kući. Evo i Coca-Cola, svašta je tu ostalo. Fante, ne Fante, piva. Ove sokove smo uzeli, sirupe u staklenoj ovoj boci, mnogo su fini, znam da smo ih jednom pili kad smo bili tamo. Baš lep sirup, a bukvalno izađe 150 dinara u našim parama. Pa smo uzeli borovnicu i pomoranđu. Tako da, eto, to vam je to od hrane. I pokazat ću vam još šta smo uzeli na onom buvljaku, pijaci, šta god je to, od suve hrane. I od hrane, kako da se vratimo iz Bosne bez bosanskog suđuka.
ovaj je divan, nije onako jako začinjen, mnogo je fin i ukusan. I uzeli smo ovu goveđu kao pa pršuta, šta je već, tako nešto. Isto je mnogo ukusna. I ovo sam uzela, ovo oni zovu sipkavac ili kako je rekla Ena nešto. Nije sipkavac, nego z nešto na z. Nikad nećete pogoditi šta je ovo. Ovo je sir. Mnogo je ukusan. Ima dodatak kao belog luka. I onako je sipkav. Kako? Čekaj, ajde, ovaj sam načela pa da vam pokažem. Mislim načela, uzela sam malo da otkinula da probam. Vidite kakav je. Onako drobi se. Kao star hleb se drobi otprilike. Ali se topi ustima. Mnogo je lepo. Tako da, eto, to smo od hrane doneli.